Od uvek sam se divila ljudima koji imaju mogućnosti i prilike da putuju tokom cijele godine na razne destinacije, upoznajući različite kulture, kupajući se na raznim plažama, obalama, okeana, mora, a ne samo u Ulcinju na Adi Boni, kao što je moj slučaj. Naročito sam se divila ljudima koji sa skijanja odu negde na neku tropsku destinaciju na plažu, a 2021. godine u martu, znamo da nas je u to vreme zadesila situacija sa svim i svačim u svetu, te 2021. godine sam ja najviše putovala i ja sam bila taj lik koji je sa staze, sa snowboarda, sa Kopaonika, otišao u Bugarsku, a iz Bugarske na Zanzibar. Ovaj vlog je nastao kao želja da zabeležim svoje prvo ozbiljno putovanje na drugi kontinent, a nakon većenja i kolebanja u svojoj glavi da li imam dovoljno novca i sredstava za tako nešto, jer je meni primarna investicija bila zidanje i sređivanje ovog stana. Ja sam uzela pasoš, spakovala kofer i krenula na put bez mnogo razmišljanja i bez mnogo para. Dobar dan, nalazimo se u Tanzaniji, na Zanzibaru. Evo, konačno sam otkrila lokaciju za vas koji me stalno pitate gde sam. Niko te ne pita gde si. Niko ništa, ja sam u Africi. Odlučila sam da snimam vlog zato što me svi pitate gde sam. Prekini. Ne znam ko će ovo gledati, nije ni bitno, ja želim da sačuvam par uspomena za sebe na svom YouTube kanalu. Tako da ću vas provesti kroz neke zanimljive delove i izlete koje ćemo imati danas i u narednih par dana. Za početak da vidimo gde je taj Zanzibar, ta egzotična destinacija gde ljudi sve češće putuju. Zanzibar se nalazi u Africi, u Tanzaniji i zapravo je to ostrvo okruženo Indijskim okeanom. Jambo, Jambo. Habari gani nzuri sana wageni wawakaribisha Zanzibar yetu hakuna matata. Na kratko ću se vratiti na novonastalu tadašnju situaciju kada su se u celom svetu nosile maske. Za ovaj put, odnosno put u Afriku i na Zanzibar, u to vreme nije bilo potrebno da se radi bilo kakav test i nije se zahtevalo da imate vakcinu. Za Zanzibar vam je potrebna viza, ništa spektakularno, dobijate čim sletite na aerodrom i jedan jako važan savjet jeste da ponesete novčanicu od $50, jer ukoliko date veću novčanicu, velike su šanse da nećete dobiti kusur nazad. U potpunosti razumem brigu svoje porodice, prijatelja, roditelja, kada su u pitanju tropske bolesti, žuta groznica, malarija i tako dalje, ali ono što sam saznala u komunikaciji sa lokalcima i ljudi koji su živeli tamo jeste da se malarija sada mnogo lakše leči nego što je to bio raniji slučaj, a što se tiče žute groznice, neophodno je primiti vakcinu ovde u Beogradu ili Srbiji, isključivo za slučaj da idete sa kopnenog dela Afrike na obalu. Sad, pošto to nije bio slučaj jer smo mi išli direkt na Zanzibar i samo na Zanzibar, nisam primila nikakvu vakcinu. Jedan važan tip, obavezno ako putujete, kupite tropski autan kog ima retko u našim apotekama, a možda je savjet da čak bolje potražite u njihovim apotekama jer, jel te, naši komarci nisu isti kao afrički i počnu da divljaju negde oko 7-8, uveče preko dana ih apsolutno nema, tako da ste bezbedni. Ovo putovanje je bilo organizovano u režiji Globe Trekker agencije, koja je vrlo avanturistički nastrojena, ima strava izlete, svaki dan je vrlo sadržajan, ali ne naporno sadržajan, prosto možda bih čak i voljela da sam se više zadržala na nekim lokacijama i provela duže vreme, jer stvarno mi je bilo prelepo. Jedan od mojih letnjih hobija jeste pravljenje plažnog nakita, odnosno nizanje perlica, čak imam i svoj brand Džidžabidžarnica Green i ovde sam imala priliku da upoznam kulturu gde žene
i deca prave nakit i na taj način prodajom doprinose kućnom budžetu. Ovde sam pravila svoju narukvicu koja nije izgledala onako kako treba, pa sam to prepustila pravim rukama. Hi. Hi! Kako si? Super sam! Super sam. Kako ona matata? I like. I'm Masai. Yes, I'm Masai. You, I do like this one, close like this one. You Masai. Masai su jedno od najstarijih afričkih plemena. Oni su pravi polunomadsko-pastirski narod koji se kreće prateći svoje stada na putu za ispašom. Ima ih uz plažu, prodaju suvenire, narukvice, nakit, magnete i tako dalje. Neki su ultra ljubazni, ali posle nekog vremena umeju da budu i baš naporni. Inače, njihova ograda se pravi od palme, izgleda brutalno. Kada je hrana u pitanju, ja kao vegetarijanac nekako uvek kuburim sa time da li ću ostati gladna iako jedem samo voće i povrće na razne načine ili sirovo. Sve u svemu, kada ste na ostrvu, pretežno se jedu morski plodovi, riba, voće i povrće. Ja sam bila na tom voću i povrću, izuzev na jednom izletu gde sam se odlučila da probam jastoga, iako baš nisam fan ribe, ali sam zamolila Nemanju da mi očisti jer stvarno nemam srca da čistim krake i da jedem, ali sam morala da probam i mogu reći da mi se dopalo. Evo, da ne bude da ne treniram na odmoru, nisam jedina. Upravo imamo izlet day i ručali smo, ja sam kao malo istrenirala uz jedno pivo i sad imamo slobodno vreme za shopping, ne znam kako se zove mesto gdje smo sada, ali kad budem saznala napisat ću, nažalost. Vidi koliko venčanica. Ovo zovemo venčanice. Da bi upoznali kulturu i autentičnost nekog mesta, po mom mišljenju smatram da je pijaca najbolje mesto za to. Baš ovde na pijaci na ovom mestu ja sam odlučila da krenem u ovu pustolovinu snimanja svojih travel vlogova i mogu vam reći da na samom ulasku već sam se možda malo čak i pokajala da počnem da snimam iz razloga što je miris ribe toliko jak, a meni to smeta i tera me na mučninu. Ovaj miris štipa za nervni sistem i za dušu. Znači, zapušila sam i nos i uši, pa maltene i oči, samo da što prije prođem kroz ovaj deo. Međutim, čim zađemo sa dela gde se prodaje riba, tu su začini, tu je voće, tu su prodavci koji će vas na svaki mogući način primamiti da priđete na njihov štand, malo prozgovarate sa njima i potrudit će se da vam prodaju što više mogu, iako nemate priliku da sve stavite u svoj kofer. Moram da kažem jednu zanimljivu stvar na konto banana. Ekipa s kojom sam došla ovde i ja smo poneli banane iz Maksija u Afriku. Naravno da sam dobila kritike od mame što nisam kupila vanilu, odnosno štapiće vanile kojih nema kod nas, ali zaboravila sam, mada nije mi poslednji put da dolazim ovde, pa vidjet ćemo. Malo uživajte u prizorima sa pijace.
Današnji izlet je šuma Začina. Tura, odnosno farma Začina, jeste jedinstveno iskustvo gde ćete imati priliku da se upoznate sa raznim novim začinima, čak i nekim biljkama kako izgledaju. Lokalni vodiči će se potruditi da vam daju nove informacije koje će vam sigurno biti od velikog značaja ukoliko volite prirodu i volite začine. Muškat oraščić. Čekaj da njušnem. Sa ove ture sam ponela znanje o izgledu i mirisu nekih biljaka. Takođe, kupila sam i prirodne parfeme i sapune koje sam kupila kao poklon, a ponela sam i krunicu i prsten od palminog lista kao uspomenu na ovu turu. Nikad se u svom životu nisam susrela sa većom ribom od recimo cipola ili hobotnice u Jadranskom moru i bila sam preuzbuđena po pitanju ovog izleta plivanje sa delfinima u njihovom prirodnom okruženju, prirodnom staništu, dakle oni su u okeanu, migriraju, jurili smo ih na brodićima, ne bili ih susreli i našli, je sad kao izazov je na ovakvom izletu da ćete ih vidjeti ili ne. Imali smo tu sreću i bili su nam jako blizu. Međutim, mogu vam reći kada sa brodića vidite peraje, nekako niste sigurni da li je ajkula ili delfin. I onako malo proradi strah da li skočiti u vodu. Međutim, da, skočila sam, prepustila sam se. Sa sigurnošću mogu da kažem da mi nije bilo svejedno jer je delfin ogroman. Ali vidjet će njih kako se igraju, uživaju, koliko blizu prilaze ljudima, zvuci i pesma koje spuštaju, prelepo. Ovo mi je iskustvo i izlet broj 1. Stone Town ili Kameni grad jeste glavni grad, odnosno istorijsko i kulturno središte Zanzibara. Prolaskom kroz uske ulice, kao i svako turističko mesto, naići ćemo na mnogo suvenira, čak i na umetnike koji oslikavaju svoje radove. Jedan sam čak kupila i donela kući. Pored toga, takođe prodaje se voće, čak smo naišli i na jedno igranje fudbala kom smo se pridružili, a tu je i arhitektura koja odiše arapskim, indijskim i evropskim stilom. Sada sledi veoma potresna priča o trgovini robovima koja potiče iz Afrike. Dok su stizali na obalu, bili su vezani lancima oko vrata, idući jedni iza drugih na istoj razdaljini uz vezane ruke kako ne bi pobegli. Koristili su ih za razne potrebe. Žene su koristili da bi zadovoljili svoje nagone, a u slučaju da zatrudne ubijali su ih. Sekli su deci glave, ruke i noge, koristili ostatke tela za mamad za ribolov. U ove klaustrofobične podzemne prostorije je smešteno čak i do 50 ljudi i muškaraca i žena i dece pre nego što ih izbace na tržnicu. Svi su međusobno bili povezani ovim lancima, a nuždu su vršili odmah tu u kanalima ispod i veliki broj ljudi je umirao na ovaj način zbog nedostatka vazduha i zaraze. Ovo su kadrovi tržnice, pre prodaje na pijaci vezivali su ih za drvo i bičevali da bi kupci vidjeli koliko su izdržljivi i jaki. Ko nije pokazivao znakove slabosti, prodavao se po boljoj ceni. Takođe, još jedna informacija koju nisam znala, a tiče se termina Black Friday, došao je od prodaje robova. Najslabiji robovi koji se nisu prodavali sredom, prodavali su se petkom na popustu, a za slučaj da se ni tad ne prodaju, nažalost, bili bi ubijeni. Iako je poseta ovim mestima teška, ne treba ih zaobići zato što je tu da nas podsjeti na razmišljanje o ljudskim pravima i kroz šta su naši preci prolazili da bi mi bili ovde danas gde jesmo. Da pređemo na nešto vedriju temu, a to je vožnja motora na plaži. Oduvek sam želela da ovo probam, da iskusim slobodu, vetar u kosi, da bosa vozim motor, ne skuter, na plaži. Ono što je specifično za ovu situaciju jeste da mi motor vozimo po obali
koja će za par sati postati dno okeana jer se ovde smjenjuju plima i oseka. Ovaj osjećaj je bio ludilo. Kolega Hamata Joši i ja smo se dogovorili da jedno jutro ustanemo ranije, da odemo da snimimo nebo pošto je izlazak sunca ludilo na našoj plaži, a stvarno jeste. Tako da sad je 5:30. Kada sam kreirala svoj plažni brend garderobe i kupaćih kostima Louver, ideja i zamisao su mi bile da svako na koži osjeti energiju prirode, sunca, talasa, mirisa mora i kokosa, ali na obalama širom sveta. I ono na što sam posebno ponosna jeste što je druga kolekcija Tropical 21, koja je bila inspirisana mirisima, ukusima i bojama tropskog voća, slikana baš na Zanzibaru i kao pravi profesionalac slikala sam kolekciju u februaru, a kolekcija je trebala da izađe tek u junu. Sigurna sam da smo već svi do sada upoznati sa mojim milarnim brendom kupaćih kostima i plažne garderobe Louver. A ono što je jako važno jeste što se prva kolekcija koja se zvala Tropical 21 slikala baš na Zanzibaru i kao pravi profesionalac kolekciju sam slikala mnogo ranije. Iako nisam znala kako to uopšte funkcioniše, tek sam ušla u priču o brendu, kreiranju proizvoda i tako dalje, ali pošto sam se odlučila za kupaće kostime, oni moraju da se slikaju dosta ranije. Pa sam ja u februaru već imala spremne slike za maj, jun, jul kada je sezona, a sada ćete vidjeti kako te fotke izgledaju i šta smo to sve radili na plaži. Ne bih imala ništa posebno da ističem o ostrvu džinovskih kornjača, koja se zapravo zove Prison Island, odnosno ostrvo pobunjenih robova, koje nikada nije korišćeno u te svrhe. Glavna atrakcija su džinovske kornjače koje su ovde donešene sa Sejšela u 19. veku u pokušaju da se spasu jer su ih tamo ljudi previše lovili. Pa sklonimo se. Da vidiš, Tanja, što ti radi s patikom. I sada se nalazimo, ovde sam sa svoja dva drugara. Jedan je pao. Jedan je bio pao u prošlom životu, pa se sada prisjeća. Opa. Glavo poveram to. Ajde. U poseti osnovnim školama smo vidjeli druželjubive nasmejane klince, raspoložene za druženje i poziranje ispred objektiva, koji od malih nogu uče engleski jezik. Ekipa iz agencije nam je pre polaska na put dala informaciju da ako želimo, možemo da kupimo bojanke, slatkiše, igračke koje možemo da im ostavimo. I ovi kadrovi su zaista lep podsjetnik da sreću i zabavu mogu da čine male stvari. Ono za čim žalim na ovom putovanju jeste što nisam imala priliku da iskusim afričke žurke, ples i muziku, ono što inače privatno praktikujem. A to je iz razloga što u tom vremenskom periodu od 2 nedelje, dok smo mi bili tamo, desilo se da im je preminuo, nisam sigurna, ili predsjednik ili premijer, pa su trajali dani žalosti baš u tom periodu. Ali bit će prilike sljedeći put, sigurna sam. Nadam se da vam se dopala moja priča u ovom nekom novom formatu u kom se nismo družili do sada. Imam još puno priča za putovanja koje želim da sačuvam za sebe, a i da podelim sa vama, jer verujem da će nekima biti od koristi. Pišite mi u komentarima šta još želite da vam prikažem u narednim vlogovima, a verovali ili ne, vidimo se vrlo uskoro u sljedećem vlogu. Ćao!